Oh, je garde ma puissance, cela peut bien passer votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France, à l'ennemi je ne tends pas la main, à l'ennemi. Dragi gledalci, dobroveče. Vi gledate emisiju Pariz, Beograd, Moskva, koju dobro već poznajete. Ovo je, ja mislim, 9. po redu. To je važan broj duhovnosti. Naša emisija. Imali smo malu pauzu i sad se evo opet vraćamo i odgovaramo na vaša pitanja koja su mnogobrojna, ali smo za večeras izabrali 3 tipska pitanja, 3 naša gledalca iz Niša, Beograda i Pančeva i svi ćemo zajedno odgovarati na sva ta 3 pitanja. U svetu se dešavaju ogromne promene i Srbija ima priliku da uđe u taj novi voz, odnosno na te nove šine, ili će ući ili neće, to ćemo vidjeti. Naša priča je svetska, da ne kažem kosmička, jer ono što se desi s polja, to se na kraju desi i ovde. Ono što se desi u Rimu, to se desi i u selu. Iako mi naše selo najviše volimo, ipak moramo da gledamo šta se izvan granica Srbije događa. I o tome mi najbolje i možemo da pričamo jer smo povratnici iz rasejanja, a i zato što predstavljamo ovde 3 velike zemlje, odnosno 2 velike i jednu manju koja je istorijski velika, a to je Srbija u tom čuvenom degolističkom luku Pariz, Beograd, Moskva. Rusiju predstavlja, kao što znate, ja uvek ponovo predstavim zbog novih slušalaca i gledalaca koji nas sada prate, doktor Marina Aleksandrovna Galogaža, predstavlja Rusku federaciju, mi smo narodna diplomatija, Marina predstavlja veliku Rusiju, veliki ruski kontinent, Francusku koja će, nadamo se, uskoro biti oslobođena, predstavlja geopolitičar Yves Bataille, Srbiju predstavljam ja. Idemo odmah na pitanja. Dobili smo dakle pitanja od Koviljke iz Pančeva, od Zorana iz Beograda i od Milice iz Niša. To su 3 pitanja koja se odnose na 3 fenomena i svi ćemo zajedno odgovoriti na sva ta 3 pitanja. Prvo pitanje je bilo, sad ne moram da čitam jer ih znam napamet, sad smo malo skratili da ne bude 9 naših gledalaca, nego smo uzeli 3, ali oni su postavili pitanje za svakog od nas. Prvo je pitanje se odnosi na nivo obrazovanja, odnosno na uopšte stil, filozofiju, koncept, kako god hoćete, obrazovanja u Francuskoj, Rusiji i Srbiji. Šta, zapravo ćeš da počnemo od tebe ili od tebe počinjemo? Šta se dešava u Francuskoj? Naši ljudi često u stvari ni ne znaju kako je to obrazovanje. Mi znamo da Francuzi Bolonju uopšte ne primenjuju na visokom školstvu, reč je o visokom školstvu, i da ima mnogo dezinformacija, mi smo svi u nekakvoj Bolonji, ali tamo ima fakulteta koji uopšte ne slede Bolonju. Sad to je jedan aspekt. Ali od osnovne škole do visokog obrazovanja, kako to otprilike izgleda za nekog prosječnog našeg Srbina koji ne zna šta je školstvo u Francuskoj? Pitanje je dosta široko, ostavljeno je tebi da kažeš ono što želiš. De quelle école on parle? Ili recimo tvoj nacionalni... De l'école primaire, de l'école secondaire, de l'école supérieure, de l'université. C'est vaste l'école. Jeste. Recimo naš nacionalni front Francuske, šta bi trebalo da uradi da Francusku vrati na put pravog školovanja? Ajmo to. Oui, mais je ne parle pas au nom du Front National, je parle en tant qu'Yves Bataille, individu et observateur. Le niveau a baissé. Le niveau, depuis des années, le niveau baisse. Quelle coïncidence! Et l'école n'est pas subit les mêmes problèmes que le reste de la société, l'école. Et l'école donc subit aussi l'idéologie dominante, et l'école subit la concurrence et les attaques des masses médias. Les enfants, les adolescents, les étudiants
Et même les professeurs subissent l'influence des médias, du paysage audiovisuel. Est-ce que l'histoire nationale est apprise? L'histoire nationale, alors justement, on appelait naguère l'éducation nationale, et puis le mot national a été supprimé. L'histoire a subi des coupes, parce que dans le cadre du dénigrement, et de l'autodénigrement et du dénigrement national, justement, on donne à l'histoire une place qui diminue. Et c'est une mauvaise chose, évidemment, parce que quand on ne connaît pas son histoire, eh bien, on est vulnérable. Donc, moi, je suis pour une réhabilitation des études d'histoire, bien entendu. Pas simplement à l'université. Mais généralement, ce qu'on peut dire, c'est que le niveau a baissé, et aussi le niveau des enseignants. Les entreprises qui sont sérieuses se plaignent du fait que des professeurs font énormément de fautes d'orthographe. Et de grammaire, évidemment. Ça va ensemble. Mais d'ailleurs, on le voit, moi je le vois parce que je suis assez actif sur Facebook. Et je vois très bien que ceux qui ont des idées obscures, voire pas d'idées du tout, qui reprennent les poncifs à la mode, les poncifs de base, sont des gens qui ne savent pas écrire et qui font des fautes à la fois d'orthographe et de grammaire. Comment? Lektira za decu u osnovnoj školi. Les petits, qu'est-ce qu'ils lisent dans l'école maternelle? L'école maternelle, je ne sais pas exactement. Bon, franchement, comment je vais répondre? Moi, l'école maternelle, moi, j'y suis pas à l'école maternelle, mais je n'y étais pas non plus récemment. Mais il y a un autre problème en France. C'est le problème causé par l'immigration. Il est évident que quand vous avez des classes qui sont à moitié ou aux 2/3, voire en quasi-totalité, composé d'enfants ou d'adolescents, dans certaines régions de France, dans les banlieues, des grandes villes, qui ne sont pas de souche française, il est évident que ça pose un problème, parce que la langue française est malmenée, est maltraitée, et puis ils s'en foutent. Et puis l'histoire nationale, l'histoire de France, ils s'en foutent aussi. Et ça se comprend parce qu'ils ont leur histoire. Alors on nous dit, ah oui, mais il faut les intégrer. Là on parle de l'école, mais c'est comme dans d'autres domaines. Il faut intégrer comment? Quand alors les enseignants se plaignent dans les banlieues de ne pas pouvoir tenir les classes. Mais... Recimo, Marine Le Pen je rekla u svom mitingu, svi koji žive u ovoj zemlji morat će da poštuju Jovanku Orlenku. Nema veze da li je došao iz Čada, odakle je došao, znači da jeste, imaju nacionalne istorije, ali... Il faut pas être ridicule. Je dis pas que Marine Le Pen est ridicule, c'est pas ça. Je dis qu'on ne peut pas obliger des enfants venus récemment de Mauritanie ou du Guatemala, enfin du Guatemala il n'y en a pas beaucoup, mais venus de certaines régions du monde, en particulier d'Afrique, on peut pas attendre d'eux qu'ils deviennent des petits-enfants qui crient, qui chantent nos ancêtres les Gaulois. On a reproché ça aux Français en Algérie. En Algérie, on a dit, les Français, vous vouliez forcer les indigènes à chanter nos ancêtres les Gaulois. Mais c'est la même chose en France. Et, il se passe sur le territoire français la même chose que ce qui se passait dans nos colonies d'Afrique. C'est-à-dire qu'on veut faire de petits Français à partir, on veut, et maintenant on ne veut plus d'ailleurs. On a voulu, ça n'a pas marché. C'était, on appelait ça l'assimilation. Après on a appelé ça jusqu'à maintenant l'intégration.
mais on ne peut pas transformer des petits qui sont nés autour des bouches du Nil en français. Fiers de l'être. Alors bon, ils sont français, leurs parents sont français parce qu'on leur a donné un papier et qu'on a dit voilà, tu signes là et t'es français. Mais enfin, il faut quand même, maintenant les gens commencent à s'en rendre compte. Et justement, c'est là où je pense que dans les Balkans, malgré les difficultés, malgré les guerres récentes et plus anciennes, c'est plus simple parce que les gens se reconnaissent. Ils appartiennent à la même ethnoculture. Nous avons un grave problème en France. Et tant qu'on ne s'attaquera pas à ce grave problème, ça n'ira pas. Dobro, to je zaista veliki problem. Čija je naša istorija? Jer jeste to. Ako žele da budu Francuzi, onda je potrebno da poznaju francusku istoriju. A s druge strane, ne možeš ih terati da se identifikuju s tim, jer to nije njihov arhetip. Znači, to jeste veliki problem uopšte tog političkog pojma nacije koji ti daje nacionalnost i kažu vi ste svi Francuzi, u redu je, ali on se tako ne osjeća. On se ne osjeća u toj istoriji. Znači, može da je zavoli ili ne mora da je voli. Nekad su u Francusku dolazili ljudi koji su voleli francusku istoriju. Danas dolaze oni koji je mrze. I sad to jeste veliki problem. Dobro, Koviljka iz Pančeva, ne, to je isto pitanje koje se odnosi sada na tebe. Naravno, ti možeš da repliciraš i na ovo, ali pitanje je, znači, sad za Rusiju. Kakav je nivo danas, Ivi je rekao opštu priču, pa i ti reci ono što želiš, jer je pitanje vrlo opšte. Kakav je nivo uopšte obrazovanja u današnjoj Rusiji? Je to isto tako pad jedan komercijalni kao što je u čitavoj Evropi? Ili su se još sačuvali delovi? Šta deca recimo uče iz lektire? Čitaju Turgenjeva, čitaju Tolstoja, čitaju Dostojevskog, čitaju klasiku rusku? Teško Rusima odnositi Dostojevskog i Tolstova. Dobro, to je jasno. To su klasika i to se ne dira. Znaš kako, ako gledamo istorijat od Sovjetskog saveza prema ovih zadnjih, sad koliko već prošlo, 25-30 godina skoro od raspada Sovjetskog saveza, onda vidi se jedan proces. Znači, proces zapadnizacije, kako su došli, ne znam, zapadne sisteme, pa onda preko mita i korupcije potplaćivali da se uvode udžbenici sa apsurdnim nekim zadacima. Ima kod nas humoriste koji pričaju, znači samo čitaju zadatke iz matematike. Šta se od ruske nacionalne istorije uči, recimo, u srednjoj školi? Vidiš, to je jako zanimljivo pitanje. To me zanima, da vidim šta je izbrisano. U zadnje vrijeme dozvolili pluralizam što se tiče istorije tiče. Tako da danas imate 17 udžbenika u istoriji, znači u različitim regionima. A se sve to uči ili svako bira? Svaki region bira. Pošto ima tri komponente. Ima nacionalna, ima regionalna, ima federalna i onda svaki region ima prava da u federalne komponente odabere ono to što njemu paše. Tako da istorija može da bude istorija koju uči u Jakutiji i to što uči na Sjevernom Kavkazu. To je potpuno različita istorija. Znači, ona nije ona integrativna istorija Sovjetskog saveza. S time što sada... Sovjetskog saveza nekada bila, i ruska. Savremena Rusija. S time što sada došao novi ministar obrazovanja, pošto za prošlog on je bio totalno prozapadni čovjek i onda bilo jako puno narikanja vezano za njega. I onda sada došao novi ministar i tu polako se pokušava se da se mijenja. Recimo, jako pao nivo uvođenjem jedinog ispita kao kod nas maturski ispit. Znači, za Rusiju to je bila katastrofa. Zato što ima regione gdje preko meta korupcije oni nakupe preko 100 poena i onda imaš bio problem Imaju neke mega studije i oni. Ne, imaš na Lomonosovu... To kad kažu mega, onda zvuči da dođe fakultet novinarstva na Lomonosovu gdje 80% tih sakupljenim ispitima i oni onda profesorima kosac se diže na glavi pošto oni ne mogu ni 5% odaberu koji su pismene, a kamoli da budu novinari i tako dalje. I to sada opet pokušava se da se promeni. S druge strane, postoji jedna stvar da recimo u tom načelnom srednjem obrazovanju u regionima, da se bira, recimo, postoje crkvene škole. Znači, škole pri, kako se zove, kao subotnje, ali pri manastirima, pri školama. Onda postoje, za muški postoje kadetske škole. To je ta sistem vojnog obrazovanja i onda dečaci od, ne znam, ja mislim, ili od 10 ili 12 godina, oni ide u te kadetske škole da bi postali profesionalnim oficirima. Sad, oni mogu, ali ne moraju da budu oficiri, ali taj sistem discipline, znači to
to je jako kvalitetno obrazovanje. Dobro, ali oni uče rusku istoriju, to je jasno. Oni uče istoriju, ali kažem, što se tiče istorije, tu malo sad namjerno napravili su zbrku. Ali evo, odmah ja da te pitam, Koviljka iz Pančeva možda to nije pitala, ali evo ja odmah te pitam. Recimo, kafkarski mali narodi koje je drug Džugašvili Staljin lepo posovjetio, pa su se posle njegove smrti opet svi razmahali, pa je bilo ratova, pa je to ruski predsjednik Putin smirio. Šta sad se uči o to? Šta oni uče o Rusiji? Jesu li oni u delu Ruskog carstva ili ne? Šta oni uče? Jesu, ali vrlo onako mekano i ovako nije jedina istorija za sve. Još uvijek nije jedina, tako da svaki može učiti da sa svojim specifikom onako kako njemu odgovara, zavisnosti od političke situacije. Znači tu je dosta ovako labavo i što se tiče pitanje... Dobro, ali recimo taj neko u regionu nekom uči neku opet anti-istoriju, a onda posle dođe u Moskvu i hoće bude kadar Ruske federacije. Šta je sad? Kupi diplomu? Pa dobro, nije pitanje da on dođe do diplome, nego šta s takvim kadrovima? Jer to su direktno onda... Kao i svugdje u svijetu, Mila. To je još dobri kadrov naspram onoga to što ima drugo. Znači, to uopšte nije pitanje. Sad, tu malo sad, ja ne bih htjela da se... Ali postoji neki konsenzus ruske istorije koju svi moraju da uče? 30%. Pa dobro, i to je baš... C'est normal. Čekaj. Ali ima druga stvar. Ono to što u Rusiji sačuvano i to što je vrlo bitno, a to je tehničko obrazovanje, znači tehnički fakulteti, tehnički univerziteti, recimo to što u Srbiji potpuno uništeno, to su ti zanatske škole, takozvane tehnikume, zato što ako gledamo danas, jedina u čemu je čovjek može da ima spas, to što zna raditi rukama. Znači to što naučiš raditi zanatski, to ti bi komad hleba za svaki dan. I to je sačuvano i taj nivo zanatskog, on se vraća. Znači on je bio jedno vrijeme uništen, znači tu negdje 2 generacije... Sad si me setila nečega, ja kad sam išla pre nove ere da studiram psihologiju i psihijatriju i filosofiju u to vrijeme, sam bila mlađa u Pariz, moj otac koji je bio arhitekta i slikar rekao je radi šta god hoćeš, ali te molim da završiš kurs restauracije ikona. Pa moraš imati zanat. Nađi neku rusku babu u Parizu. Ali danas, sad naše idu, hoće da rade u bijelim rukavicama, bijelim kragnicama, taj ofisni plankton, znači da se radi čista. Znači danas jedina što od čega može se živjeti od nekog zanata. I to mi treba da se vrati. U Rusiji to sve postaje. To je prva stvar. Druga stvar, to što kod nas ostala jako još kvalitetno visoko obrazovanje i što najvažnije u cijeloj toj priči. To što u Rusiji postoji, odnosno Rusija prati tehnološki tokove, jer sada mi živimo u dobu 6. tehnološke revolucije. Znači to je počelo tu 14. 5. godine. Znači mi uopšte nismo svjesni šta je to. To su robotika, to su nanotehnologije, znači to su neke nove tehnologije. Ali to je nešto što je univerzalno. Ne, nije univerzalna, Mila, zato što i Rusija u tome zaostaje recimo od Kine, zaostaje od Švajcarske. I sada je vrijeme kad je zbog sabotaže, zbog toga to što sad određenu strukturu zauzeli položaje da ne daju razvoja i tako dalje. Dobro, ali to su univerzalni zakoni. Vrlo bitno da su... Nije ideologija u pitanju. To je ideološko pitanje. Jeste pitanje ideološko... To je vrlo ideološko pitanje zato što tehnologija određuje socijalni status. Ja uvijek govorim... Ne, ali to je drugo. Ti sad govoriš o posljedicama. Ja govorim o tome... Mila, ali mi trebamo da gledamo obrazovanje kao deo sistema i koji formiruju sistem. Znači, od vrtića nadalje, znači, preko obrazovanja mi formiramo sistem i formiranjem tehnologije mi određujemo socijalni sistem. Ja sam zato i dopunila Koviljkino pitanje kako je to od rane osnovne škole, jer tu se formira onaj prvi cement deteta. Kod nas je... Dobro, ti si rekla 30% uče zajedničku rusku istoriju. Jel možeš kratko da kažeš šta je u tih 30%? Otprilike. Došli su do konsenzusa da odustane od normanske teorije razvoja, znači osnivanja Rusije, da ide se na panslavijansku teoriju, znači ide se od pamti veka, Arkaim, pa onda Kijevska Rus, pa Velika Tartarija. Svi i dalje uče da je koren Rusije u Kijevu. Pa nije baš u Kijevu. Kijev to je već srednji vijek. To je srednji vijek, ali pre toga i... Ja ne govorim o počecima etnosa, nego o onome gde je Kijevska lavra. Pa dobro. To se uči kao dio istorije. Ali jedan
sad ima više tih dijelova koji su mnogo zanimljivije, koji su isto u tome. Znači, dobro, ali ovo je bitan element jer je rat u pitanju, znači to ipak uče. Jeste. Svi. Ne, zato što u Rusiji nikad se Ukrajina nije smatrala kao tuđom državom. To je naš narod samo koji... Pa kako tuđa država? To je početak Rusije. Pa nije baš... Početak Rusije bio davno i na drugom mjestu. Ja govorim o duhovnom. Ne, duhovno nisi daleko. Ne govorimo o etničkom. Pa ne, ali govorimo o hrišćanskom. Paganski možda ideš da je hoćeš unazad. Dobro. Sad to su malo širi pitanje. Dobro, pa mislim... Ali kažem, vrlo bitno da su u Rusiji sada postoji svijest da tehnologije određuju socium. I onda se obrazovanje, ono se formira u tom smjeru. Znači, jako puno pažnje se posvećuje tome tehničkom delu i što je jako važno da su recimo na dobrim tehničkim fakultetima, recimo moj prijatelj, naš kućni prijatelj, rektor Jugozapadnog univerziteta sa kojim mi smo bili u posjeti, htjeli da napravimo predstavništvo tog, ali nisu nam dali zbog puno toga. Ali stvar u tome to što kod njih recimo već na 4. godine fakulteta već dolaze preduzeća i uzimaju talentovane studente. Znači on kad završava, on tačno zna gdje će on raditi. To čega recimo kod nas nema. Znači kod nas je problem studentima da on sada praksu sebi volonterski da obezbedi. Sad moj sin studira tehnički fakultet, sad on kaže, sad ide od firmu do firme gdje da volontira, niko neće da uzme studente, da ne da Bože da vidi ne sad funkcionisanje iznutra. Ali, kažem, u Rusiji to je vrlo, kako se zove, i Rusija tehnički napreduje, jako se razvije robotika, razvijaju se svoje nove tehnologije, jer smo mi, Slaveni, jako kreativni narod. I taj kreativist, kad staviš u odgovarajuće ruslo, mi možemo brdo da srušimo. Dobro. Pa evo, to je već dosta rečeno. Ja znam da su i prirodne nauke jako dobre i sad malo i da se pohvalim. Ja sam nedavno izabrana za spoljnog, odnosno inostrano, kako se to kaže, člana Ruske akademije prirodnih nauka. I znam da jako se dobro rade, još uvek, recimo, neurologija, fiziologija, taj deo psihologije koji ide ka neurološkim naukama, još uvek se uče sva ta velika imena kao što je Sečenov, Bekhtjerev, Lurija i tako dalje, Pavlov, naravno su velika imena neurofiziologije. Znači, to se i dalje jako dobro radi i to je onako fundamentalna nauka. Jeste. Sad što se tiče delo za Srbiju, meni najmanje vremena ostaje, ali ja ću kratko i da kažem. Ja mislim da je u Srbiji školstvo katastrofalno. I od osnovne škole, Koviljka, je tako, od osnovne škole pa do raznih mega fakulteta. Prvo zato što je sve, kapitalizam je sve pojeo, vrlo je reducirano, siromašeno, gledamo i kakva je školska lektira. Pre nego što smo došli u ovu emisiju, pričali smo o tome kako decu u osnovnoj školi teraju na neke programe. Više i ne čitaju onu lektiru kao nekada, nego recimo imaju program Noć veštica, Aluin, koje kakve budalaštine, gluposti, sektaške stvari, patološke stvari, guraju decu u te programe. Oni ne imaju više ono što smo mi imali, neku stvarnu lektiru pa ulazak u život, da se uči da se dete prvo moralno oformi, znači dobro i zlo se bore i moraju da se bore i mora dobro da pobedi. I ako ne pobeđuje u životu, mora da pobedi u lektiri, u školi, nego i guraju tako neke budalaštine. Pa onda gledaju, idu na, recimo, scenu, evo i to smo malo čas pričale kad smo polazili, tako, idu pa gledaju neki predstave vezane za rock and roll, što samo po sebi nije loše, ali je sve jako površno i glupo, a suštinske stvari ne uče. Naše srpsko... Mogu samo da naravno, samo sekunda ovoga. Naravno. Znači, mislim da je jako loše obrazovanje u Srbiji danas. Jako loše, jako osiromašeno. Ima fakulteta koji se bore i dalje da se stvori ta jedna slika. Ne kažem da svi treba da budu renesansni geniji, ali mnogo je osiromašeno i to je samo profit. Svaka čast onim fakultetima koji se još bore, ali opšti nivo kulture u Srbiji je grozno opao. Ja moram da dodam da nije tako sve grozno, pošto ima ljudi koji su, recimo, ima doktor Rajović, koji je predsjednik Mense i koji ima sistem obrazovanja kreativne za razvoj mozga. Ono to što je loše kod nas, to što djeca prestaje da piše rukom. Znači, kod nas izbacan pravopis, znači, djeca uopšte ne radi situ motoriku, njima mozak se ne razvije. Nema fizičkog. Niko ne kaže da nema kreativnih ljudi, pa da završimo s ovim pitanje. Ali ja govorim o
sistemu. Kreativnih ljudi Pa ne ima. puštaju sistem kreativnih ljudi. I tome, na tim ljudima se drži Srbija, kao i na 40 pravednika. To je to. Uvijek imaš kreativne ljude koji probiju. Stvaralaštvo probija sve. O tome smo mi dovoljno pričali. Ali ja govorim o sistemu. Sistem je grozno osiromašen. Isključivo je profit. Sve mnogo košta. Sve mnogo košta, a slabo je. En Serbie, mais le peu que j'en ai vu, c'était extrêmement positif. Quand nous sommes allés, tu te souviens, visiter, et nous avons été invités par un collège, et nous sommes restés la journée dans ce collège, eh bien, je trouvais une énorme différence avec la France, parce que dans ce collège, les élèves étaient très sages, disciplinés, studieux. Il y avait le portrait des ancêtres sur les murs, des tableaux de l'histoire de la Serbie. C'était vraiment sain. Et j'ai vu que ces personnes auraient voulu faire un échange, un jumelage avec un collège ou un lycée français. Et dans l'état actuel des choses, ce n'est pas possible. Parce que les collèges français sont un bordel aujourd'hui. Il faut le dire. Pa to je trebalo odmah da kažem. Moram još dodati jednu stvar za video je stvarno jednu odličnu srednju školu kod nas, znači i ima tih izuzetaka koji su izvanredni, ja to ne sporim, ali govorimo o opštem sistemu koji uglavnom nameće jako skupo i osiromašen obrazovanje. Još jedan sistem, recimo u Rusiji, što sad promoviše se, za one regione gdje jako mala koncentracija stanovništva, promoviše se sistem virtualnog obrazovanja. Recimo na selu ima 2 đaka i onda za njih oni mogu da preko interneta slušaju lekcije i to je sada ceo program se, kako se zove, na ruskom jeziku i za Ruse koji žive u inostranstvu, znači to je potpuno državni program. C'est normal qu'en Fédération de Russie, il y ait des enseignements en fonction des régions. Parce que la Fédération de Russie est à cheval sur deux continents, l'Eurasie. Bon, c'est normal. En France, c'est pas normal. Parce qu'en France, nous ne pouvons pas prendre les cultures, entre guillemets, des uns et des autres, du monde entier. Surtout de l'immigration récente, fraîche et récente. Et ça va très loin, parce que ça va jusqu'à la négation de notre identité. Il n'y a plus de France. Et vous avez des gens comme François Bayrou ou Emmanuel Macron, candidat à la présidentielle, des gens qui nient la réalité de l'histoire de France et de la réalité même de l'existence de la France. C'est un lieu, c'est un endroit, un terrain vague. Pour moi qui suis un Français vertical, la France c'est toute une histoire, toute une culture et une identité toujours. D'accord. To se nadovezuje odmah na ovo drugo pitanje Zorana iz Beograda, koji je zapravo, evo možemo odmah da pređemo na drugo pitanje, jer jeste zaista logički problem do koje mere ti možda imaš to univerzalno nacionalno obrazovanje u zemljama koje primaju narode svih, kao što je Francuska primala. Oni politički njima daju francusko državljanstvo, ali pitanje do koje mere se oni identifikuju sa francuskom istorijom. Zašto bi on tamo prihvatio Jovanku Orleanku? A s druge strane, opet, ako je i ne zna i ne prihvata, onda šta će u Francuskoj? Nek ide tamo u Maleziju, odakle stani. Nema više prekidanja. Imali ste svoje vreme, jako ste bili spori i gnjavili dok ste pričali, a sad hoćete brbati. Ne može, sad idemo na drugo pitanje. Pa sad se poveže s drugim pitanjem. To je jedno drugo pitanje. Ja objašnjavam zašto drugo pitanje. Značit. Jeste to veliki logički problem i to će doći kasnije i u Srbiji, u stvari to je već sad u Srbiji, jer mi imamo razne manjine u Srbiji, a u Francuskoj uopšte nemaju manjine. Tamo nema manjina. Tamo postoji, on je nekakva manjina kulturna, ali on mora da bude Francuz. No super. Pa ne može da uđe u parlament manjina mađarska u Francuskoj. To je nemoguće. Pa ja sam za to. Ali u Srbiji nije tako. Znači, kod nas će biti još veći problem. Dobro, kod nas će biti još veći problem. Tamo nemaš manjine u parlamentu. Zato što mi smo treći Evropa. Ja sam za francuski model, jer smatram da je to potpuno besmisleno da mi imamo neke etničke grupe u parlamentu. Ja poštujem sve te narode koji žive u Srbiji, ali, na primjer, u Francuskoj oni kažu, fino, vi ste Srpkinja u redu, ali ovdje ste Francuskinja, šta ih briga? To je za veliki narod, ne za male. Narodi su veliki kad žele da budu veliki. Tout le monde est français, personne n'est français. Važi. Sad idemo na pitanje Zorana iz Beograda. Sad opet ćemo od tebe krenuti. Ovo se samo nastavlja prirodno, jer ti si počeo sad da pričaš o tome šta se ne radi, a šta bi trebalo.
Pa on postavlja jednostavno pitanje da li će, to smo već 1000 puta rekli, ali moramo, sad se bliži 23. april. Bliži se 23. april, a pitanje je da li će pobednik u Francuskoj biti žena. A zna se koja je to žena? Il y en a qu'une, puisque c'est la seule femme candidate, c'est Marine Le Pen. La question, c'est est-ce qu'elle peut gagner? Alors, elle peut gagner. Je réponds très simplement, elle peut gagner. Il y aura 2 tours. Alors, au premier tour, elle sera en lice. Tout de savoir qui elle affrontera. Il y a 2 possibilités. Soit c'est Emmanuel Macron, le candidat des banques et des supermarchés mondiaux. On je namjen da potpuno uništi Francusku. Et Fillon qui vient de l'UMP et des Républicains, qui représente la droite entière. Moll. Non, c'est pas. D'accord, on revient dans sur une Marine. Radio à Paris, Radio Courtoisie, il parle de droite molle, ça veut rien dire. C'est la droite ou c'est ce qu'on appelle la droite aujourd'hui, c'est le libéralisme, même assorti d'une mince couche de patriotisme. Il ne peut pas y avoir de patriotisme authentique avec le libéralisme, c'est pas possible. Oui, elle peut gagner. Alors il y a un mathématicien, un expert qui avait prédit 6 mois à l'avance la victoire de Trump aux États-Unis, qui dit qu'on est passé à possible, et je crois de possible à probable, quelque chose comme ça. Bon, ça veut dire qu'il y a une amélioration, il y a un progrès. Les sondages, on ne sait pas. On ne sait pas. Enfin, les sondages donnent tous les sondages donnent Marine Le Pen en tête pour le premier tour. Mais la fiabilité des sondages, on l'a vu récemment en Serbie, n'est pas évidente. Ou aux États-Unis, elle est aléatoire. Hein, les sondages peuvent se tromper à 2%, à 3% et même à plus, à 4 ou 5%. Bon, on l'a vu dans les élections serbes. Alors, au deuxième tour, qu'est-ce qui va se passer? Il va se passer une coalition de l'ex-gauche et de l'ex-droite, enfin de la gauche et de la droite. De la gauche qui n'est pas la gauche, parce que la gauche maintenant c'est le projet sociétal copié des pays nordiques dégénérés et de ce qu'il y a de mauvais aux États-Unis. Donc c'est ça la gauche, le tout sociétal. Hein. La gauche a évacué son côté politique, son contenu polique. Le seul qui tienne un discours encore de gauche, c'est, me semble-t-il, le dénommé Mélenchon, mais il ne sera pas dans les premiers. Et la droite, à savoir les néo-sarkozystes, la droite qui n'a pas grande idée non plus, et qui s'allie à la gauche contre le Front National, comme on l'a vu aux dernières élections régionales, en région PACA et dans le nord de la France. La gauche a demandé à voter pour la droite pour faire barrage au Front National. Donc on aura là les 4 États confédérés, on aura les lobbies qui vont monter au front, entre guillemets, pour dire ah non, attention, aïe aïe aïe, c'est extrêmement dangereux et il faut faire barrage. Hein. Pas plus tard que hier, il y avait un groupe d'une centaine d'artistes qui ne créent rien et qui sont des parasites, des histrions, les histrions du showbiz, et des artistes qui ont fait une pétition comme ils savent faire, hein, ils ont toujours fait ce genre de truc, pour appeler à sauver, on ne sait pas quoi d'ailleurs, enfin à sauver leur prébande, leurs avantages. Si elle a un bon résultat, il y aura un fort groupe au Parlement, parce que il y aura les élections législatives au mois de juin. Et à ce moment-là, ça changera quand même les rapports de force en France. Et puis ça amènera d'autres élections. Puis ensuite, il y aura les élections municipales. Et il y aura des nouvelles mairies qui seront prises, etc. Si ça ne se fait pas cette fois-ci, ça se fera la prochaine fois. Mais entre cette fois-ci et la prochaine fois, il y aura des avancées considérables, décisives.
dans les rapports de force. Veliki strah postoji od njene pobede kod ovih krugova bankarskih, jer oni su u stvari tu glavna meta. Pobedila, ne pobedila, jedna nova era u svetu počinje, jer je to sad već najjača politička struktura ne u Francuskoj, nego u Evropi. I time počinje jedna nova era. Dakle, svi kandidati velikih banaka polako završavaju svoju karijeru. Ja se na to kasnije vraćam. Pitanje bi tebi bilo usmjereno kako je ona doživljena u Rusiji. Vidjeli smo da je ruski predsjednik nedavno primio zvanično. On je nju primao, to mi znamo i ranije. Ali je ovo prvi put da je dozvolio da fotografija ode svuda u svijetu. U Rusiji inače uvijek, mislim, od srednjih vekova odnose sa Francuskom, oni su bili posebne. Znači, bili svi i Francuska. Znači, Francuska uvijek se smatrala nečim posebnim. Sada Marine Le Pen došla je u Moskvu. Što je bila jedina antipapska država. Pa Galikanci. I došla je... Je li istina da je grupa žena poklonila divan buket plavih ruža? Jer plava ruža je simbol da iz nemogućeg postane moguće. To je u njenoj kampanji. To ne znam. To nisam pratila, nego, znaš kako, ja gledam uvijek na simbole. Ja gledam na simbole, gledam na širu priču. Ja gledam od ozgo, pa onda spuštam se dole. I to što meni privuklo pažnju ovaj put je bilo format u kome je bio sastanak Vladimira Vladimirovića Putina i Marine Le Pen. Znači, to nije bila šetnje po nekom travnjaku u nekoj zagradnoj vili, nego to je bio sastanak za radnim... Niti u fotelji uvaljeni. Ni u fotelju, uz kamini, u čašicu čaja. A nije ni pustio onog psa na nju? Ne, nego sedio za radnim stolom, da, psa Merkelov se boje, sjedili su za radnim stolom sa papirima i kad gledaš sa aspekta poruke koje se šalje, onda ona je partner. Ona je partner. Nije kako se zove, podređeni, nije nadređeni, nije tu u prolazu, nego tako se razgovara sa partnerom. I tu ne treba ništa komentarisati. C'était pas une visite protocolaire. Da, to je to, za razliku od nekih drugih koji dođu i slikaju se na nekom travnjaku uz ogradicu. Uz ogradicu. La fille dont Mila parlait, c'est Maria Katanozov. Aha, da, ova devojka što je ponudila... C'est une membre du NOD. NOD. Ona je deo NOD-a. Aha, dobro. Znamo. Mouvement de libération nationale de Russie. Oni su dobri. Ona je ponudila divan buket plavih ruža, jer je plava ruža simbol Marine kampanje. Jer je ono stari znak, još paganski, da iz nemogućeg postaje moguće. Kad govorimo o odnosu Marine Le Pen i Vladimira Putina, poruka je bila poslata da je odnos saradnički, radni odnos. I to je puno govori. Meni je bilo jako simpatično, vidjela sam da se čak malo i ispustila, pošto je ona dosta visoka, kad je stajala pored njega i jako je lepo ta fotografija ispala. Oni su, u svakom slučaju, to je možda 10. put da on nju prima, ali je sada pušteno. Pa dobro, ali bez obzira što on nizak, nema većeg čovjeka. Pa to se slažemo, ne. Uopšte nema spora u tom mi smo svedoci da ta fizička visina ništa ne znači kod muškaraca. Mada je bilo velikih lidera, recimo De Gaulle, koji su bili visoki. To su retki. Retki, jako retki, tako je. Znači, ja sam isti taj utisak imala i mogu ti reći da kad se ona vratila, pošto naravno mi smo sa njom stalno u kontaktu, kad se vratila u Francusku, bio je miting, sad više ne znam nigde jer ima po 3 mitinga na dan. Ali kad god pomene, bila sam tamo, pa bila sam ovamo, pa bila sam onamo, pa Čad, pa ova, pa ona zemlja gde je sve pričala i kad pomene Rusiju, onda su ovacije. Onda su ovacije, a to je sada čitava masa naroda. Dočekuje njeni mitizi su... Evo, dragi gledalci, vidjet ćete kako.
l'Union européenne va mourir. Parce que les peuples n'en veulent plus. Nous vérifions une fois de plus que les empires orgueilleux et hégémoniques sont destinés à périr. Nous allons changer d'Europe. L'idée européenne mise à mal par ces fossoyeurs que sont les fédéralistes va se ressourcer, se revivifier dans l'Europe des peuples, des coopérations et des nations avec nos alliés européens. Je me félicite que grâce à nous, grâce à vous qui êtes là aujourd'hui, grâce à tous ceux qui soutiennent notre mouvement de redressement national, français, de métropole, d'outre-mer ou de l'étranger, ces mondialistes nous regardent aujourd'hui avec crainte. Zato što Rusija danas se smatra kao lider one zločeste strane. Znači ona smatra se novom alternativom vođe budućnosti i zato taj pozitivistički odnos koji uopšte ni naše ni nikakve medije ne odražavaju na adekvatan način. Ja sam primetila, sad odmah da lagano pređemo i na odnosu u Srbiji, jer sad smo prešli to. Ja sam primetila da naši mediji, u stvari da li su uopšte naši, ali ti mediji u Srbiji, a posebno ova Axel Ringer grupa koja drži Blic, Alo i šta znam, da oni pojma nemaju ko je zapravo ona. S jedne strane, sad kako jača, pokušavaju da se dodvore neke novine, pa pišu malo bolje, ali već kad kažeš ekstremna desnica, kad to napišu, ja vidim da oni veze nemaju, izvinite što ovako se izražavam, s tim šta je uopšte taj koncept Nacionalnog fronta koji je odavno rekao da nisu ni desno ni levo, da su nacionalna otadžbinska, uostalom kao i mi. Parce que le clivage n'est plus entre la droite et la gauche. Le clivage est entre le fait national et la gouvernance mondiale. Da, dobro, to su pojmovi koje imam utisak da stvarno ovde od medijskog sveta skoro niko ne razume. Oni preslikavaju, ne znam, to što piše neka štampa američka, engleska i to onda prepričavaju. Uopšte ne razumiju suštinu. I kasne informativno, jer u trenutku kad se to tamo nešto dogodi, ta jedna velika promjena evropska i svetska, oni su još na liniji neoliberalnoj iz prošlih vekova. Jer ljudi misle da je neoliberalizam nešto novo. To je doktrina prošlih, bivših vekova, to smo objašnjavali. Que essaie d'opposer le système transnational au mouvement national et à Marine Le Pen en ce moment, c'est un Macron qui est un individu vide, qui a travaillé avec les Rothschild et qui n'a rien à proposer. Et simplement qui s'oppose au Front National. Znači, sve je na likovima. Ovdje je nivo ikone, znači samo slika. A biblijski ni stvori idola sebe. Inače da bome, pa da, to je onaj prvi... To je Bože zapovest. Da, a u psihoanalizi stadijum ogledala. Sad ovako, što se tiče toga, da li ja to moram da raščistim jer smo sad na tom terenu, Nacionalni front Francuske apsolutno nikoga nije podržavao, jer ovdje je bilo neki klinaca koji su pričali da ih podržava. Oni apsolutno nikoga nisu podržavali. Niti su se mešali u srpske izbore, niti se mešaju u bilo čije izbore. Znači, to mora bude jasno, pa što se kod nas s jedne strane totalno neznanja, a s druge strane pokušavaju da se ogrebu po znacima navoda i da kažu... Šta kažeš? Kiti se tuđim perijom. Pa da, ali vrlo neukusno i to su ljudi koji ne govore jezik, koji nisu tamo nikad bili, koji ne znaju suštinu, a to koriste za neku svoju promociju. To ne sme da se radi i zato to ponavljam. Nisu se mešali u srpske izbore, niti će se ikada mešati. Osim kad mi budemo u pitanju. Ajde malo da se šalimo, ne, govorimo veoma ozbiljno. Znači, što se tiče shvatanja šta zapravo predstavlja ta evropska sila, imam utisak da ćemo mi ovde, naša ta informativna mašinerija, počevši od raznih televizija, novina i tako dalje, po mom mišljenju ne razume ništa. Oni će u posljednjem trenutku da se prešaltuju. Znaš o čemu što bi trebalo, kada je Francuska u pitanju, što bi trebalo još tu reći? Jer je zadnjih 100 godina u Evropi ide tehnološki rat između Francuske i Njemačke za dominaciju i stvaranje Evropske unije po modelu Trećeg rajha.
Francuska izgubila se taj položaj. Znači, mondialisti uzeli sve pod sebe, Deutsche Banka kontrolira sve i Francuska, ona bez obzira što ima izuzetno... Sada više ništa, sada je završeno to vreme. Model Nemačke je bio jeftina radna snaga. Šesta industrijalna revolucija već je počela i jedna od kažem tak, elemenata te industrijalne revolucije će biti uništavanje bankarskog sistema kao tako. Mi pričamo o Srbiji, našoj dragoj otadžbini, šta je čeka. Što se tiče Nemačke Evrope, ona sa pobedom, bez obzira da li će Marina postati predsjednik ili ne, sa pobedom njene strukture, Nemačka Evropa odlazi. Nemačka Evropa, da ljudi shvate, Nemačka Evropa je Evropa jeftine radne snage. To je 3 evra po satu. Nekom tamo Rumunu, nekom ovome, nekom onome. Znači jeftina robovska radna snaga. To je Nemačka Evropa. Francuska Evropa, odnosno Evropa ovih novih snaga, pravih naroda slobodnih, nije Evropa izrabljivačka robova, crnaca robova koji dižu piramidu, nego sasvim jedan drugi koncept. Ova prva Merkelova... Znaš kako, ali ne može biti povratka na stare plate, to treba da budu nove tehnologije. Sadašnje doba, ono je doba te šeste industrijalne revolucije, kad ide aktivna robotizacija, menjaju se tehnologije i ručni rad, pokušavaju da svedu na cenu, ako ne isti kao roboti, onda jeftinije. Znači, mi umjesto da razvijemo naši talentovane momci koje uzimaju, djeca koje uzimaju sve moguće medalje i koje odvode u nove janečare, u Evropu, koju pecaju u školi da bi poslije odveli. To je taj nemački koncept, američko-nemački. To je to, jeftine radne snage. Znači, mi trebamo da se okrenemo, znači, da ne razmišljamo o glupostima ko, gdje, koga, kaka, na koji način, nego kažemo, alo, ajmo da razvijemo naše tehnologije, ajmo da mi razvijemo da svako domaćinstvo, recimo, banalna, da može da proizvodi za sebe struje putem vetrenjača. Ne samo to, pa pazi, naš čovek u Kaliforniji, Slobodan Ćuk, prijatelj, on snabdeva Ameriku solarnim pločama, a mi u Srbiji nemamo ništa od toga. Mila, to je samo primjer. To je samo primjer. Znači, mi moramo da se organiziramo tako da zakone, da mi sad ne raspravljamo o banalnim guzicama ko u gaćama, ko bez gaća, nego da mi zakone naše napravimo za dobrobit ljudi. Da, recimo, ako ja imam potok u kojoj protiče, ja mogu postaviti sebe vetrenjaču i obezbeđivati sebe strujem. Ja mogu staviti vetrenjaču i na taj način koncept države, da neće se sela prazniti. To može, taj koncept je moguć samo ako kažeš ne velikom finansijskom, stani samo da završim, velikom finansijskom neoliberalnom konceptu, zato što to o čemu pričamo počiva na malim i srednjim kreativcima. Mila, ne samo to, nego mi svoje pare držimo negdje u inostranstvu. Mi da samo svojim parama da rukujemo, bez globalista, samo sa svojim resursima, da mi budemo svoj na svome, već je početak, već je ogroman napredak i taj kreativitet, on će dati vrtoglavo ovako razvoj. A ne da se zamaramo se nekim bezveznim stvarima. O tome se rade. Znači, mi moramo da budemo svoj na svoje. Idemo na treće pitanje, pa naravno to važi za sve ljude koji ne žele da budu robovi. Nama je sve izvučeno iz Srbije. Ajmo sada na treće pitanje. Nije se, još glavno je ostalo, ali pokušavaju i to da uzmu. Dobro, ostali su, hvala Bogu, ljudi još. Ostala zemlja. I zemlja je već u Vojvodini skoro prodata na nesreću tajkunima koji su pod hipotekom stranih banaka. To će biti velika borba. Velika borba da mi to povratimo. Pa naravno da ne, otadžbina to neće dati, ali bit će velika borba. Milica iz Niša, posljednje, znači pitanje za sve nas opet je pitanje koje se odnosi na izborne manipulacije. Molim vas, ona ne pita na konceptu Srbije, nego pita ozbiljno, univerzalno pitanje. Što se smeš? Šta? Izborne manipulacije svuda. Znači svuda. Ko što o tome hoće da kaže, ti za Francusku, ti za Rusiju, ja ću ovaj najteži deo izvoli. Non, mais en France. En France, je précise bien en France. Toute la presse a pris position pour un candidat. To je najbogatije polje. Le candidat du commerce et des affaires, Macron. Bon. Pourquoi? C'est parce qu'il défend leurs intérêts et que la presse n'est pas indépendante. La presse est dans les mains du grand capital, comme disaient les communistes, mais c'est vrai.
aujourd'hui. Sans être communiste, c'est le grand capital qui contrôle toute la presse, la publicité, le commerce évidemment, les affaires, les échanges. Bon. Donc, ça on peut dire que c'est une manipulation. Systématiquement, le candidat en question, Macron, est encensé, il y a sa photo partout, on raconte son histoire, celui de sa femme, celui de son lapin. Et en revanche, les attaques sont focalisées sur Marine Le Pen. Contre Marine Le Pen, qui a tous les défauts, selon la presse. Mais alors, le phénomène que ça provoque, c'est que les gens pensent le contraire. Et parce que ça provoque une réaction. Et on voit très bien l'alliance entre le gauchisme issu de mai 68, post-68ard, les no-bordaires, aujourd'hui on dit les no-bordaires, les post-trotskistes et les banquiers. Ils sont complémentaires. Et pourquoi? Parce qu'ils ont une vision anationale, antinationale, et aussi antisociale, une vision transnationale qui converge. On peut dire aujourd'hui que le gauchisme est le bras armé du grand capital. Pa to je izašlo iz trockizma. Mada trockizam u početku nije bio... Les trotskistes, les anards... Dobro, oni u početku nisu bili za veliki kapital, ali su de facto ušli u tu koncepciju. Tous ceux qui ne prennent pas en compte le peuple et la nation. Pa da, jer u stvari čim ti baciš narod i naciju, ti ulaziš automatski u taj finansijski spekulativni kapitalizam, hteo ili ne. I čim oni pljuju, odnosno gaze po naciji, narodu i državi, hteli, ne hteli, ulaze u tu sliku sveta neoliberala. Mogu da pričam su levice. Ali znaš kako? Les no-bordaires. I sada Marina. Ils défendent la venue de milliers, de centaines de milliers, de millions de migrants, comme on dit, de soi-disant réfugiés. Dobro, to znamo da je psihološki rat. Le grand capital, il est pour ça. Parce que le grand capital se dit, ah, ça fera autant de bras qu'on soupera par rapport aux indigènes, par rapport aux autochtones. Donc il y a une nouvelle lutte de classe, mais la lutte de classe passe par le nationalisme. C'est la lutte de classe des nationaux, des autochtones, des indigènes, contre le bras armé du grand capital et contre les pions. Contre la chair à canon de la plutocratie mondialiste. A znaš kako, ja to gledam... A pitanje je bilo izborne političke manipulacije, dobro? Ako ih ima u Rusiji. Ne, znaš kako, ima, ali ja uvijek moram da krenem odozgo. Ne, ali nemoj sad mnogo odozgo, sad odozdo. Ne, čekaj. Znaš kako, ti ne možeš da razumiješ svijet iz mišlje perspektive ako ne gledaš sa svisine orla. Ali koncizno. Koncizno, gledaj. Sada je svijet u fazi denacifikacije, znači obesmisljavanje države, obesmisljavanje nacije, obesmisljavanje države kao takve. I onda u tom smislu ide se razvodnjavanje nacije sa imigrantima i ide se obesmišljavanje političara kao takvih. I onda tehnologije koje se smišljaju se, sad ne globalistima i politokratama, nego transhumanistima. Znači to je nova ideologija sadašnje faze, to je transhumanizam. Znači ide se na obesmišljavanje politike, političara i vođa kao takvih. I onda sve tehnologije koje se smišljaju, oni smišljaju se u tom kontekstu. Sada ide se od jedne krajnosti prema druge krajnosti. Recimo kada je u Rusiji u pitanju, onda se, ne znam, u parlament dovodi se neke isto starleti koji blebetaju gluposti. Mislim, to je svugdje. Kad gledate, to je proces bio u Srbiji, u Rusiji ili bilo gdje, on je svugdje isti. Znači, to su iste tehnologije obesmišljavanja države da bi narod odrekao se svoje države, svojeg identiteta nacionalnog za rad nekog trans bla bla bla, s time što ovo je samo dio. Znači, tu ide nova religija i nova ekonomija i novi vojni sistem, ali to sve ima jedan ruski, on je nazvao to aristokratskim socijalizmom. Znači, taj novi sistem čija ideologija je transhumanizam. Znači, to je nešto novo koje mi sada svjedoci i od toga gdje ćemo živjeti zavisi od nas. A zavisi od toga kako ćemo mi kupovati ti njihove metode i ti manipulacije kojima nas hrane.
Apsolutno je tačno i to je, ja bih rekla da je to jako lepo još pred tu čuvenu Francusku revoluciju 68. koja je bila naravno i kod nas. Mnogo poštenih, dobrih ljudi je učestvovalo u njoj, ali nisu znali da su u stvari oni bili začeci oranžista. Čuveni, ja sam o njemu dosta već pričala, ali nije na odmet da ga pomenimo, čuveni francuski teoretičar Guy Debord je to nazvao društvo spektakla. Društvo spektakla je izmišljeno, ono je postojalo uvek u umetnosti, ali u politici je društvo spektakla izmišljeno da bi uništilo sve što je suštinski političko. Znači, šta je program? Uopšte, evo, to je odgovor na najširi odgovor na pitanje manipulacije, ne samo u izborima, nego u celini, u politici, zabava. Zabava, zabava i zabava. Prognati svaku političku ideju i pretvoriti je u showbiz. Zašto? L'image, la communication et pas de contenu politique. Tako je. Upravo to. Le vide. Praznina. To je fen za kosu. Praznina. Nema niča, jer politika je jako ozbiljna stvar. Politika je, da bome, simulakrum, privid. Jer politika je sloboda. Politika, pravosuđe nije sloboda. Pravosuđe je pratiti norme, regule, pravila, zakone i tako dalje. A politika je sloboda. U politici čovjek može svaki zakon da pocepa. Jer je ona, može da napravi prevrat, može da okrene stranicu. Ona je prava sloboda. Od antike, da je to definisano kao tako, pa do danas mi znamo da je to sloboda. Oni koji ne žele slobodu, koji žele masu robova, oni naravno vode te psihološke ratove, a prvi i suštinski je uništiti sve što je suštinski političko i pretvoriti to u zabavu i u personalizaciju. Znači, nema ideja, nego postoje samo likovi i diktatura slike. Sans contenu politique, sans projet. Tako je, ali ne umetničke slike i ne vredne, nego bezvredne slike gde se gomilaju razni nasmejani, iskeženi likovi. Parce qu'effectivement, il y a une showbization de la politique. Jeste, to je showbizacija politike. Guy Debord je to jako lepo opisao u društvo spektakla, La Société du Spectacle, fantastičan koncept, koji je rekao da će sve revolucije prave propasti ako se udave u zabavi, a to jeste cilj, da igramo i pevamo, a da ne tražimo hleba i vode. I sada šta imamo? Imamo u Americi je pre nekoliko, nedavno, ajde da kažem nedavno, ne moram da situiram vreme, postojala jedna strategija koja se zvala izborni klaun. I sad, naravno, naš narod to ne zna, jer nije, većina ljudi u Srbiji to ne znaju, jer nisu mogli to da dožive. Mi koji smo to videli, odmah smo prepoznali kako se to izvozi u druge zemlje. To je nastavak zabave. Sad je mnogo teže napraviti oranž revoluciju, jer ona je u Srbiji 2000. već uspela, pa je posle toga i propala i tako dalje, svačega je bilo. Ali sada ide pokušaj za Belorusiju, ide pokušaj za Rusiju. Da, pa u Rusiji isto nije uspela. Pokušaji su stalni. Ne, ali ideje su, znaš da se do Rusije pojavila se žuta patkica. Žuta patka je ovde, svuda žuta patka. Kreativ je njima opao. Pa bila čičelina u Italiji. L'artifice et le cinéma. Do klovna kandidata. Ja dalje neću, Srbi će prepoznati, postoji klovn kandidat koji je tako padne s neba i onda narod koji ne zna da postoji ta strategija klovn kandidat, onda oni jao što je simpatičan, ja ovo, ja ono, a u stvari to je deo iste te strategije. Sad imamo tu bele, crne, žute, crvene i tako dalje. To je sve klovnizacija politike. A čemu to služi? Les révolutions de couleurs. Jeste, to služi da napravi, da izbriše sve što je pravi politički rezon. Jer pravi politički rezon je tražim, zahtevam, hoću, kako kaže revolucija, još francuska revolucija, traži nemoguće da bi dobio normalno, da bi dobio najrealnije. Jer mi živimo u bedi, u velikoj nevolji, u Srbiji ne rade sudovi, ne radi ništa. Ovdje nijedna institucija u stvari ne radi, ovo je paraliza kompletna. Pravi, realni problem. Osnovna škola za decu grozno skupa, plati ovo, plati ono, plati ovo, plati ono. Ne mogu ljudi da maknu više od toga, to je totalna jedna diktatura, maltretiranje ljudi, mrcvaranje, mučenje. I onda kad pustiš tako neku zabavicu i nekog klovna, onda narodu je lakše, on tu doživi nekakvu katarzu, ali ne vidi da te figure isto tome služe. Svaka preterana zabava u politici je štetna, jer politika nije zabava. Politika je otimanje sopstvenih prava.
To nije sled pravosudni, to je otimanje. Hoću da živim, neću da budem rob, hoću da dobijem svoju slobodu. I to je velika borba. Politika je velika borba. Borba se guši u pesmi, igri, zabavi, travestitima, reality programima. O tome smo već pričali da je vlasnik svih reality programa u Srbiji američki NATO general Petraeus. A ono što vredi odvozi se iz zemlje. A ono što vredi odlazi i diže druge narode i druge države i kako mi kažemo u otadžbini, ja to stalno govorim, izgradili smo Nemačku, Švajcarsku, Francusku, a Srbiju nismo. Mila, ali vište, ta tema Neo Janičara, ona je jako zanimljiva. To bi trebalo bude... Znači, svako brisanje onog što je borba i gušenje u plitkoj zabavi, tipa, ne znam, bradata pevačica ili, ne znam, neki klovn koji je kandidat, koji izigrava, ne znam šta. Sve je to u stvari izmišljeno zato da ljudi ne vide da treba se izbore za svoju egzistenciju. I to gušenje u zabavi je izuzetno patološko. To su novi fenomeni. Naš narod je često naivan u tim stvarima i onda, a pogotovo taj uzrast adolescenata na koji se ide u stvari, gađa se, recimo, nedavno je bio jedan klovn ovde u Srbiji, pa je on trebalo samo da poveća izlaznost. Njegova uloga je bila to. Možda čovjek ni ne zna šta je radio, ali komandatori njegovi, odnosno ona komandna odgovornost onih koji su ga lansirali, koji su ga pustili. A kad se ta umetnost na jedan kičarski način pretvori u politiku, prebaci u politiku, u izborni proces, onda znajte da je to jedna manipulacija koja služi samo zato da se ne izborite ni za kakva prava, da se ugušite u tom smehu, u zabavi i da poslužite nečemu. Ti si sad rekla nešto, izvini, nisam te... Narod to kupuje. Narod to kupuje, pa narod kupuje ono što mu se daje. Narod će kupiti i truli luk ako nema ono koji nije truo. Nije tačno da je naš srpski narod ne vidi stvari. Vrlo dobro vide, samo oni jednostavno ne mogu se odbrane. Mi imamo nekoliko TV kanala koji su katastrofalni. Ovo je jedina, da, i to je jedan trend recimo u svetu koji će, nadam se, ovi novi događaji u Evropi ipak zaustaviti, jedan trend da više nema uopšte izbora. Mila, koji je lijek? Ono što je lek je stvaralaštvo. Jer stvaralaštvo je stvaralaštvo kad je na pravom mestu. Imaš dara za pozorište. Nemoj da mi glumiš klovna izbornog, idi na daske pozorište. Svi su izbore takve. Jeste, ovo je svetski fenomen. Tako je, da. Znači, jako je bitno, da, ovo što je Iv rekao, novi proces da se potpuno ponište, da više i nema biranja ni u jednoj zemlji sveta, nego da se samo krugovi bankarski vrte i da uvek isti ljudi budu, a narodu daš da se zabavlja i tako da gleda neke... Et ainsi, le système de dictature financière et commerciale se justifie, s'auto-justifie. Il n'y a pas besoin d'élection parce que les gens vont dans la mauvaise direction. Da. Znači, le populisme, ils appellent ça le populisme. Ali sada dolazi do jednog velikog preokreta. Ovo je, opet kažem, jedina televizija koja ima ovu emisiju, a mi smo jedina, nažalost, emisija u Srbiji koja govori realne stvari, šta Srbiju čeka, šta se dešava u svetu, na velikom ruskom kontinentu, u Francuskoj koja se oslobađa od lanaca i uopšte u čitavom svetu što čeka Srbiju. Jer mi smo deo tog sveta, hteli ili ne. Imamo mnogo dobrih prijatelja u svetu i treba da izaberemo onaj pravac koji je spasilački, a ne da ulazimo na Titanik koji je već na zapadu, odnosno već duboko tone i jedna era se završava, a druga počinje. On citera pas de nom. I ta nećemo da bome. Može sve se kaže i bez imena, jer naš narod vrlo dobro prepoznaje fenomene. Znači, Srbija mora da uđe na ovaj spasilački teren, u taj posljednji voz oslobođenja, zajedno sa evropskim narodima koji se oslobađaju i sa velikom Ruskom federacijom. Mi ćemo zajedno i da budemo u tim novim tehnologijama, u novoj psihologiji. Jer bit će i nova psihologija, vraćat će se... Sve će biti novo. I to već dešava se, danas se dešava. Jeste. Mi možemo da kažemo vraćamo se staroj psihologiji, ali vratit ćemo se psihologiji solidarnosti, uzajamne pomoći, gde neće biti više samo moneta važna. Kao što lepo danas Kinezi kažu Francuzima, mi hoćemo jedan vaš Airbus, ali on košta, ne dolari, on košta 11 miliona naših košulja. I Kinezi daju 11 miliona košulja. Znači, bit će razmena. Posljednja poruka. Važno da je ostanemo ljudi. Ajde, živeli. Živela Rusija. Živela slobodna Francuska. Les
Prussiens, passez votre chemin. Moi je ne suis qu'une enfant de la France. À l'ennemi je ne tends pas la main.